Evo, ja i drugarica smo tu, ja viš tu. Bravo da se hraniš, da budeš pozitivan i sam šuriš. Šta ti misliš o ovoj situaciji ovako u zemlji i uopće sa ljudima? Dobre, meni ekstra. A? Ekstra. A ko su ljudi posle kasnije nervozni i to? Kad? Pa kasnije, oko 7. Uvjetno da trenu. Da. Mori da radim. A? A što ne kažu nešto? Svi čute. Dobro. Hoćeš da pozdraviš nekog? Mamu, tatu, Izija, Loru. Kaži neku izjavu ti sama. Ko je pozdrav života, šta? Ma samo se zdravo hranju. Šta da jedem, ajde? Samo zeleniš, brokoli, krastavac, broju, domaće sve. I to je to. Kajmak nekada se ubaci, to je to. Jedimo kajmak. Evo, ja silazim sad. Ajde, neka srce prati. Evo, drugarica neka se prati, jer prati sreća. Pratite sreća. Ale, ale, mnogo veća. Ale, ale, smije se sada. Evo, drugarica me raspoložila. Hvala drugarici što je bila tu sa mnom. Uuuu!